šta vam kažem, ponovo na teleoptiku, ništa lepše u mom životu. Ovoga puta sam došao da vidim kako se postaje fudbaler. Kako se postaje dobar fudbaler. Stano Fića i Jovke, tako ih zovu. Ko čita ovu knjigu dole, od vas dvojice? Pa da budem iskren ja, pošto mi još iz mlađih dana idol Ronaldo, pa sam hteo da vidim kako on radi neke stvari tokom treninga, posle treninga, ishrana i ostalo. To je lepo, bi mogo bi ja kupio neku knjigu u sebi. Jovke, čitaš nešto? Trenutno ne. Inače, u životu, sem novina, portala i ovih? Pa pre sam čitao knjige, ali sad ne, sad pre serije gledam kad sam u karantinu i... Sad ćemo u toj seriji. Kako ste vas dvojice danas, jači trening, 30 stepeni? Pa teško je bilo, mogu da priznam, ali popodne malo lakši trening, takođe sutra još dva, ali moramo da se naviknemo da se spremimo za derbi. Baš tako. Šta reći, očekujete obojice startnu postavu? Pa iskreno nadam se, ali na šefu je da odluči, tako da mi se spremamo na njemu. Ti si dao ga u derbiju. Tako je. Ti još nisi. Nisi. Znači da ćeš. Kako je? Kup. Može. Nekakav problem. Kupu smo uglavnom smo uspevali da ih dobijamo. Tako da, ne znam, bila je priča da će pustiti možda i publiku. Koliko bi vam značilo? Pa iskreno dosta, jer bez publike, to je od početka korone, kada nema publike na stadionu, je baš stvarno kao da igramo trening, utakmicu i nemamo taj osjećaj, nema te motivacije i ostalo. Naravno, borimo se za Partizan, to je jedna velika motivacija, ali publika naš... Nije isto. 12 igrač. Da, nije isto. Koliko ste se navikli sad bez publike? Koliko će vam značiti ili koliko vam neće značiti, u stvari znači vam 100%, ali koliko će vam biti čudno kad se pojavi ponovo publika, huk, tribina? Pa ja iskreno još nisam igrao sa navijačima, ne znam kakav je osjećaj. Sa navijačima Partizana? Da, naravno. Nikad jače. Pretpostavljam, ja bih zaigrao. Mislim, ne mogu, ali bih zaigrao. Pogotovo derbi sad. Voleo bih da budu navijači i to. Pa, dobro, ja ne znam nešto sada, opet priča se, šuška se, ko će to da dozvoli, da li će, neće, ali opet, ako dozvoli, nije to taj kapacitet da bi ti osjetio tu pravu energiju sa strane navijača Partizana, ali o tom, potom, lagano, pričat ćemo, šarat ćemo. A ovako, ti si rekao čitaš knjige, u stvari ne čitaš knjige, on čita knjigu, ti gledaš serije ili ti gledaš serije? Pa gledam ja serije, da. Koja je serija sad, vi ste isto godište, prilike, jel? Tako, da. Koliko to godina? 18. 18, brother. Jel gledate ove za odrasle filmu? To je sve po istinitom događaju. Više preferiramo da ne gledamo nego na nekim drugim mestima. Samo znaš, treba, zato što sam ja tako učio. Žalim se. Šta gledate od stranih serija kad ste u karantinu? Šta vas interesuje? Znaš, opet, vi ste mladi profesionalni fudbaleri Partizana, budućnost ove zemlje i u reprezentativnom smislu i u smislu Partizana. Dobro, sad ti, da li će se vratiti nekad iz Engleske, vidjet ćemo. Ne znam koji su tvoji tamo planovi, pričat ćemo o tome. Šta gledate? Šta volite gledati? Komedije, ne znam, horore? Pa ja uglavnom neke krimi i ostalo, neke španske uglavnom. Kao La Casa i to. Da, Casa de Papel, da, to je jako popularno. Ti? To sam ja gledao, a sad gledam Prison Break. Do, to je, da, mi smo to, ja sam tad imao ne znam koliko godina kad je to bilo popularno. Da, dobro je. Okej, Prison Break, Casa de Papel, jeste gledate neke teže stvari, nemam pojma. Jeste čuli možda za Poirota ili... Pa i ne baš. Ne baš, dobro, to su detektivske priče. Herku Poirota. Ali sigurno su gledali nekada. Moguće da si gledali nešto. A filmove neki, kada niste u karantinu, bioskop ili neki klub, dobro, klubovi ne rade već duže vreme. Pa, retko kad bioskop, klub i ne uopšte, ali u bioskop volim da odem povremeno jer nekako tu se opustim, tu mi vreme prođe lepo i stvarno ispunim sebe. Jok. Takođe, isto klubove. Svećate neko filmo koje ste poslednji gledali u bioskop, da je bilo publike? Pa nemam pojma šta sam gledao, baš sam skoro nešto gledao, mislim neki horor, zove se Alone. Da, okej. Ja baš i ne sjećam se. Šta sam gledao? Volite domaće filmove? Da. Gledate, da imate neke replike omiljenih filmova? Pa ja, mislim dobro, to nije film, to je serija, Vratit će se rode, to sam baš... Da, to je isto. Pa dobro, vi u principu bolje pitam jednog, vi dobro. To je bukvalno. Da. Pa slično, uglavnom. Voliš plavuše ili crnke? Plavuše.
sistem. A, ima razlike, ima razlike. Ovaj, dobro. Ajmo ovako se vratimo malo, tu ste trening, profesionalna obaveza još dva kola do kraja, šta se desilo? Desilo se, ostaje nam kup. Ovde trenirate, tu su i legende neke kluba, koga najviše, ko, je li neko vam da savet neki od igrača ovih starijih, ili je sve to samo šef? Pa Lola, sigurno. Pa da, i Lola, i Stojke, i Ostoja, i ne bih sad izvajao neke posebne, ali uglavnom Markec, svi su tu da pomogu, da, Markec naravno, da pomognu nam mladima da se prilagodimo, iako smo duži vremenski niz ovde, ipak treba nam malo još podrške, da. Ovo to, a po Natko? Natko, naravno, pa, da. Isto, on da. Kaže nešto? Naravno, da, i što se tiče utakmica i treninga to i kako. Tokom igre isto, da. Znači govori, da. Pokazao se kao jedan veliki, ono, grobar, nevjerovatno, da. To nam je drago. Dobro, da li vi dajete nekom savjet od njih, kao, jako je stariji, mislim da bi trebalo ovako se odigrao onako, ili je to samo poštovanje i prečutiti? Pa, poštovanje, pre svega. Pa, da. Ne bi baš da se mešam, jer oni ipak imaju veće iskustvo i bolje znaju od nas sigurno. Da. Koliko god se nama činilo nešto da treba drugačije ili da ne treba, tako. Vi ste pravi momci na mesto. Tetovaža na istoj ruci, jako slične, mislim, barem po veličini. Ti imaš istovinom šta? Ovo mi je za mamu. Izgubio sam mamu kada sam imao godinu dana. I posvetio sam njoj tetovažu. A meni je za porodicu, za mamu, tatu i brata. Pošto su oni od početka još bili tu za mene i ostavili sve i za sebe, zbog mene i zbog mog fudbala. Lepo. Odmah rano navijate za Partizan? Naravno. Sve je divno. I kako je otvariti san kada dođeš, ono, već da igraš kao derbi, brate, ne znam, evropske utakmice za Partizan. Ja razumem kadeti, mladinci, sve to. I tu je negde isto ljuta borba, ali sad već na tom nekom profesionalnom nivou. Nestvarno, stvarno, dok se ne proživi, to ne može da se opiše rečima, jer stvarno, evo, ja sam odigrao nekoliko derbija pred publikom i stvarno, neverovatan osjećaj. Koji gas imaš u sebi kad izađeš kad? To ne mogu i dalje da opišem rečima kako sam se osjećao kada sam izašao. Znaš, koliko ti to želim u životu? Isto. Derbija pred publikom, da izađu grobari, da to zagrmi, da te pogoraju. Sledeći, da. Ja mislim da bi tu negde možda, okej, okay, motivacija je sve to, ali i nije isto, a to nešto što nije isto je 100% drugačije kada su tu... Ja ne znam da li ste me razumeli šta se je rekao, pošto ja ne znam sebi. Ne, ja razumijem, ali možda. Opet i protiv Manchestera to je nešto nezaboravno. Da, protiv Manchestera sam je bio i negde smo ih i gazili, i gazili, i gazili, i gazili. Da je Sadik dao me igao kad je. E, da je dao, da. O, jel dobro. Onda smo imali taj... Nesrećni jaz, neverovatno nešto. Ja sam dosta, moram da kažem, singlovo uzao i odigrao kad igrao Partizan. I bez znanja, i uglavnom je nešto to išlo, sem sa Zaokmorom, tada. Manchester, nisam te odigram da ne malerišem, znači onda tako to, a sad ću u kupu da odigram iz 2 u 2. Ako bude igrao Ostoja, gađat ću da on bude jedan od strelaca. A ostavit ću se ovo da budete, pa nek date 10 golova, pa mi se i uzem na svaku šimilina i odmah donosim pras. Može. Šta vedete, vojte računa kad ste na odmoru, kako sad ide odmor? Ide dva kola, kup i koji su vam planovi, kako ćete da odmarate? Jel trenirate na odmoru, jel? Pa, trenutno treba da se odmorimo malo i sezona je bila jaka i sve, ali i reprezentaciju sad imamo posle kupa, tako da nemamo toliko slobodnog vremena. Dobro, kad imate slobodno vreme, šta je poenta, ono, da si izvališ, da ne ustaješ iz kreveta, da si na društvenim mrežama igraš igrice, gledaš film, znaš kao, i ustaneš kad ti se ustaje, baš ono, pa, kad baš moraš u WC, ono. Pa da, ali opet, tokom odmora mora da se pazi i na ishranu i na sve to, jer stvarno stigne sve kad krenu i pripremni periodi i sve to, i opet mora se vodi računa i tokom pauze i o ishrani, a i o treningu. Jer uvek mora se da se izbalansira sve to da bi došli bare malo spremni na pripreme. Bare malo spremni. Jokić, šta ti je teže, početak priprema ili kraj prvenstva? Pa sigurno početak priprema. Jaki su treninzi, to je teške noge, to je samo volja. Koliko ste umorni, koliko imate vremena da igrate igrice? Ja mislim da ste bio PUBG, ta ekipa, to. Pa to više Vujke i Breža, ali mi uglavnom, ne znam da li ti igraš, ali ja uglavnom, kad imam malo slobodnog vremena, igram FIFA i to je to. FIFA? Da. Ovo, 2020, to. 21, da. Da, i 21,
Da, pre sam igrao FIFA baš stalno, sad slabo. Sad slabo igram igrice. Moj sin pegla tu FIFA i ja sam nešto izvalio da ima onaj FIFA putovanje. Kao, e, to mi je kao gotivo, no, ne znam, to mi ne ide. Ali ovo FIFA putovanje mi ono zna što hoće da bude. Nešto je bilo 2019. nešto je Mad Cam ludilo. Tako da, kada bi mogao da biraš strani klub i da povedeš taj igrač iz kluba, iz Partizana, koga bi poveo i gde bi išao? Cifra nije bitna, 100 miliona. Pa ne znam, sad iskreno opet ne bih da odvajam, ima ih više, ali... A kada bi mogao da biraš klub? Kada bih mogao da biram klub... Omiljeni strani klub, kao brate, ovde bi igrao... City. City, a? Da ne rimu. Mislim City, dobro sad... Jesi navio za City nekada? Ono? Pa ja sam, podržavao sam ih i najviše sam igrao TV, da kažem, iz Premier Lige, ali pored njih... I Real, i Barca, i Paris, baš volim, tako da bi mi to bilo... A ništa, bilo... recimo, Sevilla, Valencia, Villarreal, ne. Nemam pojma, West Ham... Ne, baš imam cilj, taj neki viši, i radim na tome da mi se osvari. Mi ti želimo svu sreću, verujem, i nama je... Ne biste, mi jesmo selektori i umemo da se ono pokrpimo i sa tribine vidi ga šta ovaj, ali uglavnom želimo sreću, da znate da to ništa nije zlonamirno, želimo te uspešu City-u. Tako sam rekao, mi ne vidjeti ovo. Jok je neki omiljeni strani klub, a da nije City. Evo, znam. Pa ne, možda... Okej, samo me pogledao. Pomiljeni, možda Barca. To sam gledao uvek kao mali sam gledao Barcu. Što baš Barca? Pa ne znam, igra nekako najbolji futbol, nema pojma. Popularni tika, tako? Pa da, tako. Dobro, ajmo ovako, Cristiano Ronaldo ili Messi? Pre Cristiano, sada Messi. Zašto? Pa nekako mi se Cristiano pre baš sviđao zbog načina rada i iskrene i treniranja i svega i onda je uspeh dolazio sa tim, međutim sad, da kažem... Se Messi pokazao kao dobar fudbaler i odličan čovjek. Ne, nego i bez tog rada opet daje golove, iako je Cristiano malo pao što se tiče forme i ostalo, ali Messi ja vidim nekako... On je pravi playmaker, ne možemo reći za Cristiana da je playmaker, on je više gol mašina. Da, on je baš mašina, ja ne volim mašinu. Burazirov, Messi ili Cristiano? Messi. Složio bi se s njim. Da, a nekada Cristiano ili je uvijek bio Messi? Pa uvijek mi je bio Messi, nisam nikad gotivio nekako. Da, dobro, tvoja pozicija na terenu je? Polu špic i levo krilo. Polu špic, levo krilo? Levo krilo. Levo krilo. Mada mogu sve gore na... Messi nije levo krilo, Cristiano... Nije levo krilo, ima neko levo krilo i sada bih rekao, brate, ovo je ozbiljno pegla. Pa Neymar. Da. Neymar? Ja mislim da je obrukao svaku desetku Brazila, to je moje mišljenje. Kako kad? Kad hoće on igra, kad neće. Koja poenta priča mi je pa kao... nije poenta, ali... Ima tamo kad... ljudi u Parizu koji plaćaju kartu da bi navijeli za njega, znaš. Naravno, slažem se. Ali kad igra, stvarno... Meni je on cirkuzant, samo se vrti. Ja sam ga gledao uvek. Iskidao poteze Neymara, tako da on nije ono... Joga Bonit, znači taj ste fazan. Dobro, momci. Sad, ja ne bih da pitam, ali moram, to su mi naložili stari ovi grobari. Koga najviše jašete od, ono, zezate, sprdate? Pa dobro, tu Denisa, ali Denisa u pozitivnom smislu, jer on je polustranac, da kažem tako, i onda ne razume neke stvari, kada se šalimo, ne priča na sličan način kao mi, što je normalno, iako je dosta napredovao što se tiče srpskog, ali ja to njega bi izvojili, on baš brzo gori. Već u šir. Šta? Jedan, dva, tri, onda. Reci. Reci ispričano što pa ne, četiri, kaže, namjerno. A dobro, kako je to kad brojimo pasove, jedan, dva, tri, četiri. Malo zbog Denisa, ali dobro, sve je to šala, mi smo drugari. Pa dobro, ne, nema veze. Nema tu nikakvog, da kažem, ponižavanja ili bilo šta slično. Dobro, okej, a ko vam je najstrožiji? Od kolega? Stojke. Stojke, a? Jeste. Stojke, stvarno. Ume bude stvarno. Da. Uglavnom on pokuca ovde, pošto je sva pora, duveče. Pošto je ovde. Ili dođe ovde pa na spavanje i tako. Gašti sveta. Pošto se smejemo i ostalo. A, jemo sveta, znaš šta, matom čovek, ali puni energije. Koliko ti treba zaspet, i tebi, posle treninga, ne znam, kad ste uveč u karantinu, ili idete ono, gasite svetlo, ili kad ko zaspe, pa ko sutra po zasluzi? Pa šta? Uglavnom oko 11, da, tako, 11, kad je i povečer, da.
tad je povečer, da. Ok, povečer, legneš, smete telefone, pa, mislim, to sve. Smemo, da, ali ne praktikujemo toliko i zbog odmora i zbog svega. Jer... Ili šef online i gleda. Ne, ne. Glavno zbog sebe. Da. Koliko je šef strog? Pa... Dosta, a? Kako kome, ili da? Pa poprilično, ovaj... Ah, ček. Dara, taj ima. Čekaj, bre, čekaj. Zašto kako kome? Pa dobro, to je mala šala. Aha, ok, dobro. Dobro, držite se zajedno, to mi je jako, to je odlika grubarstva uvijek bila. To mi smo tim i to je to dobro. Koliko je strog i zbog čega je strog najviše? I kako, ili ima nekih kazni kada nešto nuridite, kako je rekao? Mislim, ne mislim ono sad šiba, pruži ruku, nego na terenu to. Pa, kad ne ispuštujemo zahteve, ili kad vidi da nećemo, ili ostalo, no. Mada, koliko se sećam, to nam se nije desilo do sad. No, nije. Mada sa igračima nekim se desilo mlađim. Ovo, ali nema tu nekih kazni, jedino možda eto, jedna utakmica ili da se pojača trening, neko trčanje i to je to. Mislim, to je korektno sa njegove strane jer i treba. Šta volite da jedete? Čuo sam da voliš breskve. Pa, onako, više preferiram nektarine, ali ajde. Pa dobro, da, pa kad se to spoji, to može to da ispadne kao breskve. Šta voliš da jedeš? Bez veze sad, slano, slatko, znaš da spremaš, ne znaš. Pa znam pastu da spremam, to... Kad budeš teo, daću ti jedan recept za pastu, nikoga nema. Ako ste gledali, jeste gledali film Kum? Ja ne. Niste gledali film Kum? Kum niste gledali. Koji? Možete malo da mi. Robert De Niro, ne znam, o mafiji. Znate šta je mafija, znate? Znate šta je mafija? Znamo, ali ne, nismo gledali. Ako budete mogli, pogledajte film Kum 1 i 2. Sećam se kad se tamo ima taj neki i onda se ja to negde snimio i pravim ozbiljne te paste, testo bolognese sa mlevnim mesom, jesu, tako jesu. Mm. To pravim ozbiljno, daću ti recept da probaš. Veruj mi, devojčice. Evo meni sad žena trudna. Tako da, znaš ti kožu? Znam. Uglavnom osnovno ono što mi je... Jaja, vidiš le supa. Vidiš le, ne. Samo zdravo da kažem. A jesi u tom gasu, jesi ti si ko Jović isto sve to? Pa ne baš toliko, ali pokušavam da jedem što zdravije da bi imao i snage i sve, da ne bi imao problema nekih. Pošto sam imao problema sa kilažom. Ti? Nakon povrede, da, pošto sam pauzirao možda mesec i pol, dva. Koliko si ugojao, majke ti kog? Pa nisam puno, ali to se meni vidi, možda 2 kile. Ali, mislim, to nije ništa, to mogu da za nedelju... Kako da se ja malo sporadam sad, ne mislim da pozbiljam, brate. Nego, mislim, teško mi je bilo tad, ali sad, hvala Bogu, sve sam vratio na svoje mjesto. Dobro, je li si isto zdravo ili voliš da... Pa da, baš smo skoro išli da, za ishranu, plan ishrane i to, zajedno, tako da vodimo račune. Da. Ima vremena, tako je, nastavite, postanite vrhunski, ono, da vas mi pratimo, bodrimo, ićete u penziju pa ćete jesti. Ulagalo se, ali nije od pasulje. Volite pasulje? Kad smo kod toga? Volimo, šta? Ovdje je baš pasulj. Ovdje je dobro pasulj. Šta ste danas imali za ručak? Danas pasta i... Musaka. Musaka, da. I šta ste izabrali? Ništa, ja samo čorbu. Ja sam čorbu i pasta. Ljudi, ne sve stićete se. Ili ima trening popodne? Ima, da, ali nije toliko intenzivan kao jutarnji. Dobro, neću ja mnogo da vas zadržam da biste odmarali. Još par pitanja i da vas pustim da uživate i da mi snimite neke to. Ima neke devojčice koje interesuju, mogu da ih pošaljem ili... Jeste u vezi, ne bez evanca? Ja jesam. Ja sam trenutno zaljubljen. Starija ili mlađa? Mlađa. Kod mene starija. 2 godine i u vezi sam godinu i pa dana. Sve radiš kao i on što se tiče hrane i ovoga. Poslušaj to. Pa kako ti ide, jel te mladi? Ili ima šanse? Ma, ima šanse. Daću ti jedan savjet, ti nju oladi, pa je pusti. Veruj, ja sam u pravu. U pravu se, 100%. Da ne bude posle po novinama ovo, voćke i to. Da. Hoćete pozdraviti nekog za kraj? Pa ja bih pozdravio Dekija BMW-a. Takođe. Dekija BMW-a, okej. Ljudi, želim vam pobedu u derbiju, želim vam stvarno uspešne karijere, družit ćemo se još, treba ti dam, napravim recept za ovo, da probaš, napravit ćeš jedan, a samo... Volim te ja u Bosnu, na pečenje. Burazer. Mi smo se već zagovarali, imamo dosta toga zajedničkog, vidjet ćeš malo kasnije. Pozdravljam vas, čujemo se, gledamo se, bodrit ću vas, možemo mi kao Super FM da prenosimo
derbi, ja kao grobar i moj kum kao cigan. I nadam se da ću to da mu vratim. Bilo je nerešeno, oni su sa nas dobili. I da, za kraj, dobijem stalno poruke, ne znam da li vi imate prijatelje neke koji ne vidu Zvezdu, da nas očekujem na revakcinaciji. A, te peče. Isto sam ja tako reagao. Mislim da ćemo mi njih ovaj put da vakcinišemo. Ljubim vas, brat, vidimo se, ćao. Ćao. Pozdrav.